Iako je jezik sličan, ova dva bratska naroda razlikuje mnogo toga. Anastasija i Maksim i više su nego oduševljeni prirodom i ljudima u Srbiji, a pre svega u gradu na Moravi koji su izabrali za svoje trenutno boravište. Došli smo pre dva meseca. Ovde je dosta toplije za razliku od Rusije. Kada smo došli, tamo je padao sneg, a ovde je bilo lepo vreme. Lepše se živi, ima više sunca i ljudi su dobri. Dobro je za zdravlje, jer može dosta da se šeta, što je super. Vera koja je osnova povezanosti ova dva naroda pomogla je ovim mladim ljudima da što bolje komuniciraju sa svojim susedima. Iako još uvek nisu savladali sve reči, njihova želja je velika. Ja ne pričam srpski, ali posle tri nedelje provedene ovde potpuno sam razumeo sve. Zanimljivo je što iako nisam razumeo ljude, kada smo otišli u crkvu, sveštenika sam potpuno razumeo, jer je staroslovenski sa ruskim apsolutno sličan. Ja sam jedan mesec studirala u Novom Sadu i putovala sam puno pre koronavirusa, zato sada pričam malo bolje, probam. Iako sam svesna da imam puno grešaka, ali hoću da naučim jezik, jer je jako lep. Za dva meseca koliko žive u Srbiji, pored prirode, najviše mi se dopala domaća hrana, pa su sa komšijama razmenili i po neki recept. Naučili gotovi srpski hleb. Naučili smo da spremamo dorski hleb, domaćinski, a Anastasija je Srbe naučila da spremaju pilenje. To je ruski specijalitet, meso u testu koje se kuva. To je malo strano za Srbiju. Mi ne volimo da jedemo nešto ako ne znamo šta se unutra nalazi. Mladi i ambiciozni dolaskom u Srbiju odlučili su da svoje profesije podignu na viši nivo. Upravo ovde, pa je tako Maksim odlučio da veštine obaranja ruku vrati zaborava na naše prostore. Srbija je bratska zemlja i planiramo da ostanemo ovde da živimo, da se svako bavi svojom profesijom. Ja sam fitness trener i voleo bih da obaranje ruku zaživi i ovde. A Nastja, ona doktor, a po srpski lekar. Ja sam lekar, kozmetolog. Volim Srbiju zato što je ovde lep kraj, dobro vreme i puno dobrih ljudi. I upravo ovakve priče kada mladi bračni par iz Rusije dođe u Srbiju, to baš u Čačak, dokaz su viševekovnog prijateljstva između te bratske zemlje Srbije i Rusije. Za Kurir televiziju, Violeta Jovičić.